Ja se zovem Edi Mušović, umjetnik iz Novog Pazara. Eto, vi ste po drugi put na ovom protestu. Zašto ste danas ovdje? Šta poručujete? Šta želite da kažete? Ja želim da pokušam da utičem na gospodina Đerleka, pošto on me i lično poznaje, ja ga pozdravljam. On je prvog dana stupanja na dužnost rekao da će pokrenuti istragu povodom onih 70 lekara koji navodno su na lažnim bolovanjima, čak se zakleo tako mi Boga, kunem se Srbiji i Novom Pazaru, da ću ja, moram i u roku 24 sata donijeti one dokaze da su oni COVID pozitivni, ako ne bude, da biće otkaz. I posle toga ništa, pojela maca jezik. Da li on misli da smo mi majmuni ovdje, da može tako da priča bez veze, da nas, da nas pravi budalama. Znači, ja apelujem da on izađe, da kaže šta je bilo sa tih 70 navodnih lažnih bolovanja, da bude transparentan. Eto, toliko od mene. Hvala. Mnogo ima stvari o kojima treba da se priča, jer koordinator, mi ga tako zovemo, je na onoj konferenciji prvo ponizio vas novinare. Pošto sam ja novinar, vaš kolega, prvo vas pozivam da na sljedećem briefingu koji ono drži, ako se bude onako ponašao, ugašite kamere, izađete, pa neka čovjek kroz prozor priča neke stvari. Jer ono je stvarno, znači on je na onoj konferenciji trebao da odgovara na pitanje novinara, znači profesionalna. Onakva bahatost i sve to ne može onda prosipa ovde. Znači prvo morate sebe da zaštite, pa onda sve nas. Mi nismo huligani, mi smo građana, neko je ovdje izgubio, neko nije. Mi samo ćemo istinu. Nas ne interesuje politika. Ovo nema veze sa politikom, ovo nema veze sa nacionalnim. Znači, evo danas su verske zajednice sve tri objavili, samo u Novom Pazaru 109 je promijenilo. To znači garantuje i to je dokaz da informacije koje on daje i krizni štab koji je dao da nije tačan za mjesec dana. Znači, on je objavio od 12.6. da je 89 u Novom Pazaru, samo za Novi Pazar, bez, znači, seoskih područja je promijenilo. To su, znači, 17 Srpska pravoslavna crkva je dala i rijaset i ne znam tačno sad podatak na pamet, ali uglavnom 109 je ukupno. Znači, to je dokaz da je ovdje vršeno smanjivanje broja ljudi zaraženi. Ja sam imao dva smrta, sestra mi je preselila i Amidža. Drugo, na što treba da vratimo pažnju, u ovoj ustanovi ima radi 1400 ljudi, veliki broj naših prijatelja, poštenih ljudi. Ne može da nosi niko aparat koji je snimljen, bez obzira ko je. Znači, to nema nošenja. Ono je dokaz da se krade. Uopšte me ne interesuje ko je. Znači, ja dodem, on dode, neće dobiti ništa na revers. Znači, to je istina. Znači, mi ovdje pričamo samo istinu i uopšte nas ne interesuje. Znači, problem, pazite, znači šta neće poniženje? On kaže da je napravio takve rezultate da mu ne pada na pamet. Ja da sam u njegovom mjestu, ja bi se ostidio da sakriju mišiju rupu. Znači, prvi smo u Srbiji sa najvećim brojima ljudi koji su preminuli. On ništa nije uradio. Drugo, znači, mi znamo svi šta je problem ovdje. Znači, počelo je od mitinga pa svega. Znači, imao je tok. Znači, od mitinga izbora 21. raste... Znači, broj, to je negde prvi, peti, šesti, onda pada. Znači, ništa nije uradio. Hvala lekarima iz Srbije, hvala lekarima iz Bosne i Hercegovine, hvala svim i volonterima, bada je većina bilo politički angažena, ali imaze, hvala im, oni su nosili ono, mi se svima zahvaljujemo. Hvala osoblju bolnice, onim ljudima koji umiru, stvarno umiru. Znači, vidite, naš predsjednik nam pokaziva slike ovog dijagnostičkog centra. To je najsavremenija oprema u Pazaru koja postoji. Niko nije snimljen ni na skener, ni na ultrazvuk, ni što ima tamo rengen i sve to. Zato što se uprava plaši da se oni ne zaraze. Znači, nisu dozvolili da niko tamo uđe. To je sramota. Znači, to treba da bude njih stid. Ovdje su pravljene velike guže. Drugo, ovi ljudi policajci, mi nemamo ništa protiv njih. Četvorica njihovih kolega je umrlo, znači, ovdje. Mi njih pozivamo da oni dođu ovdje sa naše strane, zajedno sa nama ovdje da stanu. I, znači, oni nisu protiv nas, mi nismo protiv njih, mi nismo protiv države, ali smo protiv neistine. Eto, to je ono što sve nas boli. I još jedna pojava koja se strašno desila ovdje, znači, odgovorno tvrdim, u bolnici se kradu stvari.
ljudima koji su preminuli. Mom nevjeti Emidži, pokojno Emidži, znači stricu mom i ukraden telefon. Munir Šabotić, vlasni poznate firke Senko Komerc, najče za uvoz, znači, polone, svi ga znaju u Srbiji. Ko se u tome. Znači, njemu je ukraden telefon. Ljudi se žale da se skida čak zlato sa ruku iz novčanika. Znači, to je istine, to mora da se spreči. Znači, ja zovo tvrdim, to se meni desilo u mojoj porodici. Drugo, šta tvrdim? Znači, ovdje je neko namerno, znači, to je organizovani kriminal, to treba da radi tužilaštvo, znači, po saznanjima, slao ljude, na primjer. Sad ne mogu sve da vežem za svoje, ali ja znam odgovor, znači svoje porodice, ono što sam ja doživeo. Znači ljudi su upolno puća, su slati kući, bez jednog recepta, sve odeš u apoteku kad kupiš. Dok se nisu pojavili dobrovoljni ljudi, ljudi od velikog srca, 10 eura se plaćala jedna kačenje infuzije. Imaš 30 eura, ti uzme samo što uđe u kuću. Znači ovo je istina. I to odgovor tvrdim, jer to znam. Ništa neću reći ono što nije istina. Ima još mnogo stvari koje ovdje nas ljude... Drugo, šta bi još zamerio ljudima? Znači, ljudi, vidite ovo što je ovdje. Malo nas je, ali smo barem, bit će zapisano da smo protiv, na istini dali svoj glas. Ne mogu da shvatim ljudi koji su izgubili nekog, da ih nema ovdje. Da zbog onih su i rahmetlija. Drugo, ja pozivam mog prijatelja velikog, znači sparing partnera, ja sam... Malo u školi kod Rahmetli Rahima trenirao Anihad Bišović i poslije profesionalno je bio veliki. Ja od njega očekujem, on čovjek velikog srca, pošteno, njega očekujem da on istraži, znači on nije ništa protiv njega, nego da on istraži i izađe s tačnim brojem, to nam je obaveza prema ovim ljudima, našim koji su preselili. I šta je još najbitnija, još jedna bitna stvar, donatori. Znači, mi smo juče napisali saopštenje gdje tražimo da za 7 dana smo dali rok da uprava bolnice popiše, znači to nije ništa, i popiše ime svih donatora, vrstu donacije, zašto je utrošena, ako nije utrošena, gdje je, šta je, znači, jer gdje su lekovi, gdje su aparati, gdje je to. Mi to imamo obvezu prema svim donatorima, znači donatorima iz Novog Pazara, iz Srbije, iz Bosne, iz Turske, iz dijaspore. Naši ljudi iz dijaspore, znači, su nam rekli, ukoliko se to ne uradi, znači, svi će javno biti pozvani da više niko ne donira ništa bolnici, nego da se donacije direktno građanima, jer građani su u najtežoj situaciji. I još jedna stvar koja mi je zapala, koja je po meni strašna. Pričali, koordinator je pričao o donaciji iz Turske i rekao, lekovi koji su smešteni su u apoteci. Zamislite, znači, lekovi iz Turske koji su poslali kao donacije u apoteci, znači, to nam prodaju, jer nikom nije napisan recept. Ja ne znam. Ne smijem da se, voleo bi da mi neko demantuje. Nam mnogo prijatelja koji su u ovom problemu, nikome nije napisan recept. Znači, ja koliko znam. Znači, to se prodaje. Ako se prodaje, neka vam je na čast. Eto, otprilike, to su neke stvari koje nas bole. I još nešto moram da kažem što je najbitnije. Ovo upućujem i državi i našoj vlasti, ali ne kao politički. Ja politički nisam angažovan. Znači, od 97. nisam u jednoj stranci. Bio sam dok je bio pokret, od tada nisam, ne interesujem. Ali hoću da vam kažem, znači, dovesti čoveka, koga svi ovdje zovemo 357, da sređuje situaciju, pa ljudi, to je poniženje. Prvo vas, pa onda svi nas. Zašto 357? Nešto je nešto opasan. 3000, 5000 ili 7000, preko 30% je on zaposlio ovdje u bolnici. Znači, to je istina i to treba se u facu kaže. Znači, ovdje više nećemo da ćutimo. I ja se, pravo da vam kažem, stidim neki naši, nemojte mi ljudi da pišete više, da ćutimo, najbolje da ćutimo. Znači, ako niste ovdje danas, jer sutra može na svačaj, ne daj Bože na svačaj vrata za kuca. Znači, eto, to je to, to su neke poruke koje sam morao da kažem, radi svi nas, da se čuvam obraz i moj, i svih ovih ljudi, i svih građana pošteni, i oni u dijaspori, i oni lekara koji su došli, i hvala se svima koji su nam pomogli, i dijaspori, i lekarima, i sa strane, i ovim našim. Ima mnogo poštenih ljudi ovdje, i lekara, i sestara, vidjeli smo to. Znači, koji već 4 sata su, znači, u novom skafanderu. Znači, moja rahmetli sestra je bila tamo od početka, znači, od onog momenta kad su bili svi na hodniku. I mi možemo da kažemo da su stvarno lekari, tad je bilo malo, učinili sve što su mogli. Ali samo jedan detalj. Nisko ćeš da kažeš nešto? Moja sestra je bila bolesna. Samo ovo moram još svoj neću više da vam pričam. Onog dana kad je premijerka dolazila i ministar Lončar, ona je trebala da krene u 8 sati za Kragujevac. Ona je krenula u 17 časa zbog te
posete, krivi su naši, ti koji su organizovali, nisu oni trebali da očekuju to i preminula je sutra dan u Kragujevcu. Znači u Kragujevcu, u Beogradu, gdje odu naši ljudi, i ovo treba da se kaže, ništa ne kupuju. Znači mi ovo plaćamo, znači terapiju, ne sada otkada je korona, nego godinama unazad. Odeš kod lekara, pregleda se, čovjek ti napiše, kaže, ili ležiš u bolnici, ja sam, svi smo to, znači, ode i dobio spisak šta da ti donesu, razumiješ, i to kupiš i onda to primaš ovdje. Eto, toliko, oprostite što je ovo, ali to je istina. Ono što je bitno, da se kaže da mi danima ne dobijamo nikakve informacije o tome koliko ima umrlih, koliko ima zaraženih. Nas niko ne obaveštava ni o čemu. Mislim, mi sad ne možemo budemo svi pravnici da znamo šta je čija odgovornost. Ali ne može niko nama da iznosi informacije, recimo, na televiziji, kod tipa predsjednik ili premijerka, a mi ovdje nas niko ne obaveštava ništa. Odakle, neko može da ima informacije, a mi, ono, mi danima smo u nekom mraku. Tako da je to suština, možda moja neka, da za početak neko počne da radi nešto. Jer ja ne razumijem. Danima imamo krizni štab, ima ovo, ima ono, ima institucije, niko ništa ne zna da kaže. Eto, toliko. Super se osjećam, imalo nas je preko 40, hvala Bogu. Mi smo prezadovoljni, poslali smo poruku. Nama je to najvažnije od svega. Očekujemo odgovore od koordinatora ove bolnice. Treba da nam odgovori, treba da nas ispoštuje, ne treba da preskače pitanja, ne treba tamo da bude drzak na onim konferencijama za novinare. On nije drzak prema njima u tom momentu, on je drzak prema građanima. On može iza kamera da kaže novinarima šta hoće, to je njihovo privatno, ali on treba da bude ljubazan i da da odgovore na sva pitanja koja mu se postave, da daje objektivna pitanja, da ne sugeriše kojemu se pitanje postavlja, da neko hoće, neko neće. Znači, definitivno mi ćemo, što se tiče protesta, biti ovdje svakog dana u 17 časova. Najavit ćemo jedan veliki protest, to će biti šetnja gradska, uskoro, ako Bog da, znači do tada ćemo biti ovdje svakog dana u 17 časova. Ko hoće, nek izvoli, neka dođe, neka da podršku, ko može, ko ne može, ne krivimo nikoga. Mi smo tu i starat ćemo ovu bitku do kraja i nećemo odustajati. Neka dođe sutra Meho, neka dođe Ervin, neka dođe Zogić, kogod da dođe ovdje u ovoj bolnici, mi ćemo tražiti ista pitanja. Nama je nebitno. Znači, mi imamo tu naše bolesnike, naše porodice koji su bolesni, znači svi su redom nezadovoljni, znači bolesnici su žedni, gladni, neuredni. Zbog čega? Jel nemaš ti, gospodine Đerlek, jel nemaš osoblja? Što ne kažeš da nemaš osoblja? Jel nemaš lekove? Kaži da nemaš lekove, kaži nama. Jel nemaš kreveta, jel nemaš klime, jel ne? Kaži, izjasni se, nemam ljudi, nemam. Nemam lekova, nemam čime da vas lečim. Jesi ikad otišao da uporediš Đerlek, Mirsade, kako se to leči u Kraljevu ili Kragujevcu i kako se to leči kod nas? Mene bi stvarno zanimao taj odgovor ako bi mogao da nam daš. Da odeš, da pošalješ nekog svog čoveka odavde, lekara, da pribeleži kako se ko leči, kako se leče šećeraši, kako se leče ljudi sa visokim pritiskom, prostata, srce, kako se ko leči, da se uporedi. Mislim, ovo je stvarno krajnje sumnjivo. Ovo je nemoguće. Ovo niko ne veruje u ovu priču koju on priča. On nam ne daje uopšte nikakve odgovore. Imate još neko pitanje? Da li očekujete da će Đerlek, odnosno zvaničnici vlade, omogućiti uvid u protokole o broju preminuli i oboljeli u Novom Pazaru? Pa, mi smo dosta u našem tom krugu pričali o tome. Došli smo do jedne činjenice da je to broj umrlih mnogo lako saznat. Znači, odemo u zgradu uprave Novi Pazar na šalteru, tražimo sve umrlice u zadnjih 5 mjeseci. Je li to teško? Mi se svi znamo međusobno. Ako ja ne znam nekog, znaš ga ti. Ako ti ne znaš, zna ga on. Znači, sve možemo da im donesemo, sve
izjave umrli, od čega su bolovali, koliko su bolovali, gde su se lečili, kako su se lečili, jesu se lečili kući, jel se desilo da su i vratili iz bolnice, samo neka nam izvade umrlice, odnosno izvode umrlih sa šaltera gradske uprave i sve ćemo završiti. Znači, to je jedna od najlakših varijanti koja može da se uradi. Ako on kaže 100 ljudi, nek nam da za ti 100 ljudi umrlice. Da mi kontaktiramo porodice, da vidimo njihovo mišljenje. Znači, ako nađemo, onda problem će ispasti tu ako pronađemo više nego ti 100. Neka nam da za nešto, za bilo šta, možemo da se zakačimo. Definitivno ispadamo ovde toliko naivni i toliko balavi da smo doživeli da nas jedan sin koordinatora bolnice vređa, da nas tamo omalovažava. Mi nismo došli ovde, mi nismo, stvarno nismo dokoni, ja radim dva posla, vi ljudi ovde svi rade po dva posla. Da ne pričamo o tome, je li to u redu da radimo po dva posla, mislim da bi preživeli. A oni tamo da uživaju, ne znam gde, ni sam gde su. Evo nas ovde, smo, ima nas toliko koliko nas ima, imaće nas svaki dan ovoliko, neka nas ima i duplo manje, bit ćemo ovde i čućete nas. Čuće se daleko. Samo da ponoviš, koji su sve vaši zahtevi ili osnovni zahtevi? Pa tu, mislim, svakodnevno ponavljamo te zahteve. Znači, za početak je to lečenje, taj sami pristup. Zašto se ljudi vraćaju kući? Koji je to razlog? Da se moja majka lično je dva testa izvadila, bila je negativna oba puta i ležala je u bolnici sa pozitivnima. Neka nam neko nešto objasni, nama ništa jasno nije. Umrli su, konstatovano je da je umrli kao umro od COVID-a, ali nije od COVID-a, nego sa COVID-a. Mislim, to je smiješno šta se radi, mislim, stvarno nema govora više da se on uopšte sluša. U ovoj bolnici treba da dođe čovek koji će sve to da dovede u red. Inače, nećemo stati, znači, godinama ćemo raditi ovako svaki dan. Dobro, tražite li još smenu gradskog štaba za vanredne situacije, koordinatora bolnice? Apsolutno, treba da se štab zameni. Oni su od početka uključeni i umješani u sve te sabotaže, znači, kao i Mirsad Đelić koji treba da da ostavku, znači odmah treba da da ostavku, odmah. Večeras. Danas je kasno. Znači, pa mislite, zašto tužilaštvo i dalje ćuti u pitanju 100 mrtvih ljudi? Tužilaštvo ima mnogo razloga da se uključi. Zašto ćuti, ne znamo. Za sve će doći vreme, svakog dana se uključuje sve više i više ljudi, ljudi sa fakultetom, pravnika, sa ekonomskim fakultetom. Znači, imaćemo mi tu dosta da radimo, a stati nećemo. Nama je znači, lečenje broj jedan. Znači, dok se zadnja stavka ne sredi, stajat nećemo. A njih ako nije briga, neka to objasne građanima. Građani najbolje znaju da li on govori istinu. Ubrali još tri bitne stvari koje sam prezaboravio. Mene lično i većinu građana interesuje šta je sa onim kajim autobusima iz Raške koje smo viđali tri puta dnevno parkirani ispred bolnice. Da li se pokvario? Da li nema koga da vozi? Šta je sa tim ljudima? Da li ne dolaze na posao? Ako ne dolaze na posao, znači treba i njima da se prema njima primeni ona mera koju on najavi da će biti prema. Druga stvar, kad je direktor bolnice, pa mi moramo da kao težimo Evropi, znači ne trebaju lekari za direktore bolnice, trebaju nam profesionalni menadžeri. 1400 ljudi ovde radi. Znači tu treba da dođe mlad, obrazovan čovek, koji je vodio neki sistem, a ne lekar, lekari neka leče, a profesionalni menadžeri neka dođu tu i neka vode ovaj sistem. Druga stvar, u stvari treća stvar je to što Mirsad Đere, koordinator bolnice, obmanjuje javnost. Kako? Znači, Svjetska zdravstvena organizacija dala je tačne principe kako se određuje ko umre od COVID-a, ko nije. I tamo piše, ako ovo nije tačno, neka mi on to piše, bolesnik, iako imao drugi pridruženi bolesti, ako se razboleo još i bio pozitivan, znači piše se kao
da je umro od COVID-a. Zbog čega? Što je COVID samo ubrzao, znači, još njegovu smrti to. I znači, nema to ovaj umro od ovoga, a pošalje nam ljude u metalne sanduke i ne možemo da izvršimo običaje, barem mi Bošnjaci, razumijete, a u ista situacija je i ovdje, znači ne mogu ljudi i ni u kući tog pokojnika rahmetliju da unesu. Znači to su neke stvari, nema više omenjivanja. Mi svi znamo da čitavamo, svi smo pismeni, znači eto to su neke poruke za kraj. Hvala vam lepo, izvinite što smo toliko zatražili. Okupljeni građani najavili su novi protest za nekoliko dana u centru grada, a do tada će se svakodnevno okupljati ispred uprave opšte bolnice Novi Pazar, kako bi tražili odgovornost i smjenu kriznog štaba grada i koordinatora bolnice Mirsada Đerleka.